Ćao ekipo, Aleksandar Džokir Ilić ovde. Kao što vidite, paket suplementacije stigo na adresu teretane u kojoj se nalazimo, Human Performance Gym. Sad ćemo da imamo šta su to iz Basica ljudi poslali danas. Imamo ovde, koliko vidim, nekoliko majci za trening. Dve, tri, četiri, pet majci za trening. Ajmo redom, idemo. Ok, moj omiljeni Pro Whey Protein, cookies and cream, ukus naravno. Kao i uvek, neizbežne esencijalne aminokiseline koje najviše volim da koristim za oporavak u toku i posle treninga, uz BCA takođe. Naravno, Glutapure u kombinaciji sa esencijalnim BCA. I ovde imamo još jedne esencijalne, znači po dve, dve esencijalne, dve BCA i Prot Shredex, koji volim da koristim pred trening, jer u sebi sadrži svakako ekstrakte zelenog čaja, guarane, bibera, ima malo kofeina, tako da volim za koncentraciju i neki fokus u toku treninga. Aha, ovde imamo i par nekih kesica takođe, koje mogu i da nekim prijateljima podelim ako žele da probaju ukus banana split, bela čokolada, cookies, ovo nisam ni ja probao, creamy double chocolate, tako da zanimljive ukuse. Naravno, tu su basic shakeri, odlični, odlična kvaliteta, dugo traju i jedna sjajna kutijica za tablete, za suplemente. Kao što vidite, možete da poređate vašu dnevnu dozu i da se slučajno ne zeznete, da promašite da ste nešto zaboravili da popijete u toku dana. Tako da, eto, videli ste prilike kako moji sponzori vode računa o meni, ja im s ovim putem zahvaljujem, a vi uvek možete da odete na Ogistrin sajt, Basic Supplements i uz kupon kod Joker imate čak 15% popusta. Vidimo se ljudi, ćao!